Manifestacija koju prisustujem već 2-3 sata se približava kraju. Ja sam uspeo da zamolim jednog od glavnih i odgovornih ljudi za ovu manifestaciju, pa ću umjesto da ja pričam zamoliti da on ispriča nešto o svom udruženju, o aktivnostima i da jednostavno se malo predstavi i ovu manifestaciju, povod za ovako nešto i nešto o vašem radu. Pa evo, ovo je prva manifestacija, da kažem, u Nišu. To malo jače. Ovo je prva manifestacija u Nišu koju organizujemo Livarsko društvo Niš i Nebojša Stamenović ili Neša Travka, poznati Neša Travka, naš član. Zajedno smo se organizovali i napravili ovako jedan lep događaj za građane Niša, Livarsko-kulinarski, tako može da se nazove, i edukativni. Mi smo sa naše strane, znači Livarsko društvo Niš, napravili jednu lepu izložbu gljiva koje smo prikupili u zadnjih nekoliko dana i tu ima sigurno nekih 80-90 vrsta koje su ubrane na terenima u okolini Niša, prelepnim terenima. Inače, sama okolina Niša je bogata gljivama i planine u okolini Niša sigurno imaju, pa mogu se naći, preko 2000 vrsta gljiva. Ovo su neke jesenje vrste, tu ima i otrovnih i jestivih. Naši članovi su prisutni pored same izložbe, za sve građane koji to interesuju mogu da pitaju i da saznaju nešto više o svakoj od tih gljiva. Sa druge strane, naša kulinarska sekcija spremila je kotlić, jedan je lepo jelo gljiva, Neša Travka je uradio nešto jedinstveno za, da kažem, slobodno, ne samo za naš grad, nego i za uopšte Srbiju. Napravio je čorbu od čak 100 vrsta gljiva u jednom velikom kazanu koji su mogli svi da probaju i da vide da od gljiva mogu da se spremi izuzetno ukusno jelo. To je jedna druga stvar koju mi želimo isto da ljudima malo predočimo, da su gljive izuzetno zdrava hrana, da sadrže mnoge korisne sastojke i jedinjenja, mnoge su lekovite, mogu da pomogu kod različitih tegobi, različitih bolesti, pa čak i da preko jačanja čovečeg imuniteta da utiču da se mnoge teške bolesti izleče i da jednostavno prođu lakše sa lakšim posledicama. To je za danas, da kažem, ove godine smo to organizovali, ovo je prva takva manifestacija, takve vrste i pokušat ćemo da ona prerasta u tradicionalno, da svake godine organizujemo. Sljedeće godine ćemo pokušati da to bude još masovnije, da još bude više medija i sa još više sadržaja na opštu radost svih građana Niša. Ja sam prvi put sada ovde prisutan, i mnogo toga sam saznao, Neša, Slavko, to su moji, većina vaše članova su moji prijatelji, planinari, uđe. I pošto se bavim snimanjem raznih, ne samo putopisnih, nego samo planinarskih, mene zanima sve ono što je korisno da ljudima se prikaže, pa i ova priča koju danas radim ima upravo taj cilj. Ja sam već kontaktirao i rekao sam nešto tako, kada budete prvi put išli negde na teren da me pozovete, vrlo rado ću da krenem, da napravimo još nešto lepše i interesantnije. Ono što je činjenica, ono što ja zaista, na moju žalost, iako se bavim planinarenjem, skoro 40 godina nisam imao prilike da upoznam gljive, jednostavno ne znam, samo znam da su one lekovite. Pa evo, moj predlog da nastavimo druženje na terenu i da na terenu ispričamo one zanimljivosti. A ovo što vi predlažete jednom godišnje, ja mislim da je to jako malo. Ja imam ideju da kad god se krene na izlet, da se posle obilaska skupljanja gljiva napravi nešto ovako slično i da kada ja budem krenuo kamerom, da mi to ispričamo, da ljudima objasnimo
zašto su gljive? Svi, i ja se plašim, ja gljive ne poznajem, ja ne sam svašta da jedem. Veliki razlog odbojnosti ljudi da koriste gljive jeste strah. Pa dajmo zajedno, i ja ću sa mojom, da vam kažem, kamerom i mojom pričom i vi vaše znanje, dajte da napravimo jednu enciklopediju video zapisa o svim gljivama. Verujem da u literaturi ima mnogo toga, ali to što je tamo napisano sa slikama, mislim da to nije dovoljno, da jedan video zapis na terenu sa vama, sa koji drugačije ste vi to tamo da pokažete, pa onda ispričate istorijat te gljive. Eto, ja bih zamolio u tom smislu da još nešto i vaše društvo predstavite i da vam ne oduzimam više puno vremena. Gljivarsko društvo Niš postoji od 2012. godine. Ima trenutno nekih 40 aktivnih članova i više nekih, da kažem, koji povremeno se priključuju. Gljivarsko društvo se bavi, ima više aktivnosti, da kažem, u svom programu, a šta je glavno? Glavno je edukacija stanovništva i gledamo da se jednostavno trovanje gljivama sve više smanji, koje su evidentne i postoje svake godine. Neka su teže, neka lakše, zavisno od vrste gljive kojom se ljudi otruju, ali kažem, gledamo da edukujemo stanovništvo i da tih trovanja bude što manje. Na koji način to radimo? Gljivarsko društvo Niš ima svoje predavače, ima svoje, znači, mnogi članovi koji su završili škole, visoke škole i osposobljeni su za predavanje. Znači, imamo predavanja, držimo predavanja, imamo terenske edukacije često, znači svaki godin otprilike nekih 10 do 15 terenskih edukacija. Izaberemo neki teren u blizini Niša, idemo sa članstvom i svim zainteresovanima u branje gljiva, na kraju te gljive determinišemo, uvek se ispremi neko lepo jelo gljiva, ali kažem, radi se i edukacija na terenu. Tako da ovaj događaj nije jedini događaj, da kažem, kojim se gljivarsko društvo Niš bavi, nego je ovo u stvari u organizaciji naše travke, a mi smo se samo priključili. Znači, kao podrška neka i da jednostavno da to dobije neku drugu i veću dimenziju, širu dimenziju. Osim toga, sarađujemo sa mnogim udruženjima i društvima iz cijele Srbije, idemo na manifestacije koje ta udruženja organizuju tokom godine, kojih ima sigurno 20-30. Gljivarsko društvo Niš je inače članica krovne organizacije gljivarske u Srbiji, a to je Mikološko-gljivarski savez. Više puta smo išli, imamo kontakte i družimo se, sarađujemo sa udruženjima i savezima iz inostranstva, konkretno Grčka, Bugarska, Hrvatska i tako dalje. Oni dolaze kod nas, mi idemo kod njih. Evo, konkretno danas na ovoj manifestaciji imamo goste iz udruženja Gljivarskog društva iz Valjeva, iz Gljivarskog društva iz Ćuprije, iz Gljivarskog društva iz Aleksinca, iz Svrljiga, tako da apsolutno je saradnja, da kažem, velika sa drugim društvima i zajedno učestvujemo na tim manifestacijama. Kažem, edukacija je ono što je glavno i jednostavno svaki godin imamo mnogo aktivnosti gdje mi edukujemo stanovništvo. Ja vam se zahvaljujem ukratko, ali mislim da ono što nedostaje se mnogi koji budu gledali ovaj film, ja kad radim ovakve intervjue i sa planinarima i sa drugim ljudima, neizbježno pitanje jeste koje mnogi meni postavljaju ovako indirektno, jeste kako ja da se zvanim u vaš klub. A eto, nije ovo reklama, ovo je informacija, jer ljudi će postaviti takvo pitanje. Ja osjećam potrebu da vas zamolim da kažete jasno vaše brojeve telefona i mail, ali to što sporije da bi to ljudi čuli. Mada ću ja u montaži da pored ovog vašeg razgovora, ovog govora, da ispišem da ljudi to vide. Gljivarsko društvo Niš ima svoju Facebook stranicu koja se tako zove Gljivarsko društvo Niš i tu mogu svi da se informišu i da saznaju o našim aktivnostima. Konkretno, tamo idu sve objave vezane za naše aktivnosti
i ko želi, najbolje bi bilo preko Facebook stranice Gnjilanskog društva Niš ili eventualno na telefon, ja ću vam ostaviti kontakt telefon ko želi da se učlani, 062-498-405. Još jedan puta ponovite sporije. 062-498-405 i reći ću jednu vrlo bitnu stvar, godišnja članarina za članstvo Gnjilanskog društva Niš 1000 dinara, ona nije menjana od kada je društvo 2012 osnovano i svako postoje član onog momenta kada plati članarinu. To bi bilo to što se tiče kontakta i... Jasno. Ja vam se zahvaljujem, vidimo se na nekom...